Jo, kako si baš zoveš, Pero? Pero, Pero, što ti da. gutero? Da mi pusti puno. Oreš! I pozdrav svima, ovde Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo raditi o Megle sprdnju, tako da sabijači moji, ako vam se svidi ovaj klip i ako želite još o Megle na mom kanalu, vi razvalite jedan like, znači big like za podršku. I također se subscribeujte na kanal i palite zvonca da znate kada izbacim sledeći videoklip. Tako da sabijači, naleteli smo na jednog bilmeza, hoće da mi izbriše kanal, razumete, hoće dramu sa mnom, ali zna se ko su sabijači, pa najjači. Tako da, to bi bilo to, a vi uživajte u klipu koji sledi, a to je Omegle sprdnja. Gde si, vrate moj lep? Tačno sam prvi start stisno, streamujem trenutno, prvi start sam stisno, neđu na tebe. Veliki pozdrav za tvoje gledalce. Ne seri. Ne seri. Ništa, snijam, brate, klik sad. Ne seri, ubaci odmah na veče. Ubacam, brate, ubacam. Znači, svi na moj kanal spavanje svako veče na veče. A to, pa znaju svi, brate. A hvala, kurc, šta ima, brate? Pa nema ništa, brate. Snima si, tako. Ne seri. Ako ne znate ko je, braće, ovo je Ćira, ima 38k, super. Evo, veliki pozdrav za sve u live-u. Kao nešto, Marija Žeži. Kao nešto, neko srce u ono, braće. Šta tražiš, neke ribice? Mora content, brate. Content mora da se pravi. Mora, brate, to je pravo, brate, mora content da se pravi non stop. Jel ima neka girica tu da spava sa tobom? Brate, pa što mu ovo? Mrš pedenci, što mu ovo da pedera? Samo njega, brate. A jebote, nemoj njega, molim. Clickbait, potukli su nam neki. Edo pet. A ja su papa. Switzerland. Switzerland, hello. Switzerland. Switzerland. Kaka be? Švajcarska, hello. Može. Može? Može. Mađarica mala. Može, ajde se. Kako je? Ćira? Ćira bre, pa Ćira. Ćira bre, pa Ćira. Taj sam. Taj sam. Jel razume ona što ja pričam? Što ja pričam? Da. Sve razumeš? Sve razumeš? Da. Pa dobro. Mađarski nije težak. Mađarski nije težak. Pa nije. Pa znam ga ja. Nauči. A? Onda nauči. Da naučim. Pa dođi ti me nauči. Pa dođi ti me nauči. Odakle si? Iz Jagodine. Iz Jagodine. Uuu, mašala. Mašala, mašala. Mašala, mašala. Sina si rodila. Jesi ti, Ćiro? Ja sam, brat. Hoću, brate, klip. Bićeš, brat, ako hoćeš. Da može, brat. Da namataš neku pizzajzlu jaku, dobru, znaš. Ali gledaj. A? Može, može. A može, brate, nego šta nego može. Šta je ovo, brat? What the fuck? Fake. Šanim se. Šta radiš? Alo? Ti spavaš, brat? Alo? Ustaj bre, budi se, kao neki osmo, kao ustaj ima ono, jao. Ti si onaj youtuber 100%. 100% se zove. Čekaj, za malo da ga ubodeš. Čekaj, prijatelju. A? Sjeću se 100%. Ajde, pa zovem se 100%. Zoveš se 100%, to prijatelj. Sprdno se bre. Čekaj, čekaj. Ajde, malo ti pavim. Na Č, na Č. Na Č, brat. Ajde, malo ti fali, brate, Č i. Č i. Jo, jebe. Ajde, baš tati je, brat. Znam da lažiš. Punoletna ima 16, da. Odakle si tačno? Iz Zagreba. Iz Zagreba? Pa ja sam iz Zagreba. Lažeš? Ozbiljno? A piše ti Srbija. Ma tamo sam se rodio, brate. Aha. Istina? Koliko ti godina imaš? 19. Lažeš. A daj, neću da gledam sam u krevet, brate. Patio sam u Megle sprdnje, ali... Pa ima sad u Megle sprdnje ponovo, brate. Ponovo u Megle sprdnje. A ponovo u Megle sprdnje. Ču da te stavim u klip, brate. Češ me staviti, a? Ako hoćeš, brate, ja stavim i dobiješ malo više sabijačice, razumeš?
Taman Men... imaš neku giricu. Ma nije problem to, sad me jebe, ne mogu se čekati. Čira. Pa čira, vrati, kad ti kažem se vore. Ne mogu se nekako. A dobro, setio sam se. Ali odmah sam prepoznao, A brat moj, sabijač. Ćeš da te stavim u klip, brat. Ma moš. A moš, ma nema veze. Au, gdje si Ćiro? Gdje si bruda moj, sabijač moj leći. Gdje si, šta ima kod tebe? Ma ništa, brate, snima se klip. Jel sam u klipu? A jesi u klipu si, brat. E, dobro. Ovo je drugi put da se srećemo na Megle. Drugi put? Drugi put. Ja vidim nešto si mi poznat, brat. Pa jednom smo se isti sreli. Ma nema, ima da postaneš poznat, brat. Ozmijem te. Pa da. Ćao. Šta radiš? Ništa. Ništa? Ništa. A kako ništa, brat? Je li ima neki dečko ovdje na Omegle da je zainteresovan za tebe ili ti za njega? Nema. Gdje si Ćiro? Kako bre, svi me znaju ovdje, brate, koji kurac te mogu da snimam uopšte. Jel može slika, please? O, može slika. Hajde. Stopiraj. Gdje si, brate? A šta radiš, brate? Ništa, evo. Tražio sam tako. Koga si tražio? Tebe. Mene? No. Pa kako si znao da sam na Omegle, brat? Pa vidio sam od Lezopa. A, od Lezopa? Aaa. A ti si moj brat sabijač, šta ti kažem. Ćao. Jeste je braćo moja. Ti imaš na YouTube, brate, tako? Samo Kevin, nemoj. Ti, brate. No. Stop, ajde ne smare. To je Razer slušalice. Razer? Obavezno Razer. Pa gdje Razer 100 dinara na bubljak? Da znam. 100 dinara na bubljak, brate. Kako, ne, ozbiljno, kako se baš zoveš, Pero? Pero? Što ti gutero? Opa! Reš! Reš. Ja, bravo. Ćao. Pa zašto krećeš na nju, what the fuck? Šta radiš? Čekaj već. Ništa ti. Ništa, eto, kuliram na Omegle. Imaš mnogo lepe, mnogo lepe oči imaš. Znam. Ne, ozbiljno, bez jebanca. Brate, Ćiro! Gdje si, brate? Kulio sam! Pa gdje si, brate? Ej, znaš da sam kliknuo na next? Gledaj sad, evo, pomeram. Ne, alo, te bra, slušaj. Kliknuo sam bio na next, majke mi, brate, nego ja sam. Evo, streamuješ? Ne streamujem, brate, snijam klip. A, dobro. Snima se klipčić, brate moj. Se rešavaju neke girice tamo. Ou, opasne, brate, čuti. E, htio sam ti pitati, dolaziš na BTF? I dolazim, brate, kako ne dolazim. Ali ne sad, nego u oktobru. Pa to, dolazim tad. Se krsti se, ja kažem, vidiš, priča nešto, ne znam ni šta priča. Pa dobro, normalno je. Imaš bre Instagram, ne lukaj. Nemam stvarno Instagram. Pesima? Istina ti kažem. Ovo je nešto snima, majke mi. To snima sebe. Pa ne snima za YouTube. Ja? Kakav YouTube? Ja ne znam ni šta je YouTube, sam uđem da pokušam muziku, brate. Pa da. Da, sigurno su. Šta? Poznat mi je ovaj. Ozbiljno, ja samo gledam Baku Praseta i Young. Dobro. Ozbiljno, znate ko je Young? Ne znamo, kako nazvam rekao je Young. Pa da, to mi je brat od tetke. A meni je od ujaka. Ozbiljno ti kažem, ne veruješ? Pa što da veruješ? Ja naravno... Šta? Screenshot! Hoćemo još jednom, čekaj, stani. Ajde. Hvala. Ništa, vidimo se. Ćao, ćao. Opet! Opet, brat. Opet. Ja rekao neko žensko, ono ti, brat. Sad znam, Ćira. A? Sad znam, Ćira. Sad znaš, brat, sad znaš. Ja rekao neko žensko, jebem u sunce, ono ti. Neću sreću, neću sreću. Gdje si, brate moj lepi? Pa šta reći? Zapratio sam te sad, jer. Jesi? Ja sam jedno pitanje. Pitaj, brat. Kad će ti izaći taj video? Sutra. Ili preko sutra.
Vidjet ću. Oko 9 uveče. Ima jedno pitanje još. Alo? Alo? Pa ti si naš, pa im učino jedna. Ma ja? Nisi? Jeboću te usta, gledaj kakvi si jebo te tuta bugarin da te jebo. Alo? Možeš da ti ugasim YouTube kanal? Molim? Ne vidi se maska. Kako se ne vidi maska, glupone? Mamu ti jebe u pičku. Kako će da te bijem, brad? Daj adresu, sad polazim, brad. Koga? Kurca moga. To ti je da mnje ljubiš. Reši. Kurca će da biješ. Reši, glupone. Kako ti glupo, sad kao praviš neki kontent, nešto snimaš tamo lamo, brate. Ma ne, brate. Pa puši mi muda, brate, sve. Ej! Puši muda. Ajde odo, pa će se vidimo, brate. Ništa sabijači, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio ovaj klip, lajkujte ovaj klip, šerujte i subscribeujte se na kanal. Takođe upalite zvonce da vam dolaze obaveštenja kada izbacam sledeći videoklip. Tako da, to bi bilo to, a mi se vidimo u sledećem klipu. I pos, pos, pos.